Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsednice Narodne skupštine, narodni poslanik Zoran Živković i ja smo još u septembru 2014. godine, poštovana gospodo, predložili narodnim poslanicima u ovom sazivu Narodne skupštine da raspravljamo o predlogu dopuna zakona o visokom obrazovanju. I meni je da kažem, ipak ovde jedna posebna čast, što i u prisustvu studentkinja i studenata Fakulteta političkih nauka, koji u svom delanju praktikuju sadržinu pravilnika o akademskoj čestitosti, mogu da pokušam da ubedim narodne poslanike da konačno otvorimo raspravu o jednom od najvažnijih principa u sistemu visokog obrazovanja u Srbiji, koji nije deo zakona o visokom obrazovanju, a čije bi usvajanje, poštovana predsednice Narodne skupštine, bila adekvatna reakcija na poplavu plagijata sa kojima se naročito suočavamo u poslednjih godinu i po dana, poštovana gospodo narodni poslanici. Mi smatramo da je hitno neophodno da se naglasi značaj principa akademske čestitosti zbog toga što poplava plagijata predstavlja jedan udar na akademski integritet svih članova akademske zajednice i udar na delovanje naših institucija. Podsećam narodne poslanike ovde da se akademska čestitost tiče samostalne izrade pisanih radova i striktnog poštovanja tuđih autorskih prava. I ja sada pitam svakog narodnog poslanika i narodnu poslanicu pojedinačno, kako bi mogao da se oseća, na primer, jedan student ne samo Fakulteta političkih nauka, nego bilo kog fakulteta, bilo kog univerziteta u našoj zemlji, u situaciji kada zna da se pravilo o akademskoj čestitosti odnose na studentkinje i studente, ali se ne odnose na one osobe koje su zauzele najznačajnije javne pozicije, poštovana predsednice, a za koje postoji osnovana sumnja da su plagirali delove ili u celosti, na primer, svoje doktorske disertacije. Ja sad apelujem i na savest i na moral narodnih poslanika u svim političkim strankama, da makar danas, kada su ovde prisutni studenti na koje se primenjuju pravila, pravilnika o akademskoj čestitosti, da glasaju za to da se u dnevni red ove sednice uvrsti rasprava o našim dopunama zakona o visokom obrazovanju, kojim se predviđa da akademska čestitost kao jedan od najvećih principa i formalno postane deo našeg zakona o visokom obrazovanju, poštovana gospodo. Hvala. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 19, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 134 poslanika. Konstatujem, Skupština nije prihvatila ovaj predlog. Narodni poslanik